Poštovani gledalci, dobrodošli u novo druženje u krugu porodice, u kome ćemo pokušati da laganim koracima od onih koji kroz život plešu, naučiti nešto iz njihovih profesionalnih, porodičnih i životnih izbora, izazova i iskustava. Sa nama su vrhunski baletski igrači, članovi istog pozorišta na Terazijama i iste porodice, Katarina i Milan Gromilić. Dobrodošli. Dobar dan. Ona slovi za jednu od najzgodnijih i najlepših žena Srbije. I mada čitavog života pleše, kroz život ide čvrstim koracima. Diplomirala je klasičan balet i andragogiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Usavršavala se i u Americi, radeći sa eminentnim profesorima iz sveta mjuzikla. Ona je koreograf, pedagog i u svojoj baletskoj školi i stalni član baletskog ansambla Pozorišta na Terazijama. Odigrala je brojne solističke uloge, imala i sreću i čast da scenu deli sa čuvenim Bočelijem. Radi tri posla, ima tri kćerke i jednog muža, kolegu. U plesnom spoju avanture i odgovornosti Milan je baletski igrač, koreograf i rukovodilac baleta Pozorišta na Terazijama. Usavršavao se u prestižnoj američkoj školi Jacob's Pillow kod Četa Vokera, bio je student instituta za umetničku igru. Koreografija je osmišljavao za brojne televizijske show programe, koncerte i muzičke spotove, ali je radio i na filmu i to sa čuvenim stvaraocima Kusturicom, Darkom Bajićem, Dušanom Kovačevićem, Jagošem Markovićem i takođe dobitnikom Zlatne palme, Rumunom Kristijanom Mundžijuom. Najponosnije je ipak na žene svog života, suprugu Katarinu i ćerke Hanu, Laru i Mašu. Katarina, Milane, ima li jednostavnog odgovora na pitanje kako se pleše kroz život? Izvolite. Pa, život je toliko nepredvidiv i najlepše je samo se pustiti. I nema nekakvih planova sada šta ćemo, kako ćemo, nego postoje želje, neka nadanja, vera, ali je najlepša ta spontanost u svemu tome. Kao u džezu, nema... Da. Bukvalno, sad sam... Bukvalno si mi uzeo reči iz usta. Eto. Kao 5, 6, 7, 8. Kreni. Spontanost, to je jako tačno. Naši životi su, evo, Katarina ima tri posla. Ja sam isto sa druge strane vezan za pozorište, za neke poslove sa strane, tako da konstantno je kod nas neko turbulentno je, ali to smo skapirali da je zapravo to naš život i tako se najbolje i osjećamo. To nas čini mladi, uvijek smo u okruženju mladih ljudi, a imamo šta sad posle 20 i nešto godina iskustva i da podarimo. I jako mi je bitno to što Katarina se bavi edukacijom dece, ja to radim u školi glume Dadov. I jako je bitno da ostavimo deci nešto, bar ovo iskustvo i znanje. Evo, kad smo kod dece, prvo o tome koliko ste tipični, koliko ste atipični. Milane, kada se u Srbiji roditeljima rodi muško dete, retko ko poželi da mu dete bude baletan. Izvini, takav je stereotip. Kako si se ti sa tim predrasudama izborio u Srbiji? Kako je ljubav prema igri pobedila predrasud? Ljubav prema igri se desila slučajno, u mom slučaju. Ja sam bio dete koje celog života, to jest dok nije upoznao igru, kroz folklor prvo, obožavalo je da pravi mini pozorišne predstave u kući. I to se već desilo sa drugom i trećom godinom i onda se i maskirao i tako dalje i tako dalje. Ja sam obožavao, na primjer, kada dođu prijatelji porodični, ja sam obožavao da njih zasmejao, da pravim neke fazone, bilo šta, ne znajući uopšte da ću se baviti time danas. Ali to je nekako u meni bilo od vajkada. I onda se desilo u 5. i 6. godini da smo i brat rođeni i ja imali ravne tabane. I nije pomoglo ni rudo, ni cipelice, ni vežbice, ni terapije, ništa. Onda nas je majka dala na folklor. I evo, bukvalno ovde preko puta vas, tu je postojalo kulturno-umetničko društvo, brodogradilište Tito, i čuveni Čika Dule koji je zapravo usadio esenciju svega toga i uradio inicijaciju jednog mladog bića koje je zavolelo igru. Ali je početak bio atipičan. Isto, početak bavljenja poslom, 99. Upravo to. Sve, ali pazi, tu se uvek vrtela igra. To je nešto što sam ja voleo i ja obožavam kada sam na sceni, meni je srce ispunjeno. A onda se desi moment bombardovanja, 99.
Ja sam već upisao grafičku tehnologiju, završio srednju grafičku školu i upisao grafičku tehnologiju da nastavim dalje edukaciju. Dešava se bombardovanje, mi smo prestali da imamo probe folklora, sa folklorom sam proputao dosta sveta, što je prelepo isto bilo, i sad nemaš igru. I neki nerv u tebi ne da ti, ali apsolutno ti ne da mira, da sediš uopšte. Pojavljao se prijatelj jedan i kaže, ima audicija u teatru te. Ja kažem, što ću ja tamo? Prvo, ja nisam završio kao ti baletsku školu, drugo, ljudi će da mi se smeju, treće, što ja znam o baletu. A on kaže, ma ne, nema ništa od toga, to je ovo što smo mi. Jer mi smo se u tom folklornom društvu bavili ruskim i ciganskim igrama, gde si imao primese baleta u smislu pozicije ruku, visokih batmana, nogu itd. itd. Ali to je za mene špansko selo. I on je mene nekako posle 3,5 sata ubedio da to nije to, nije to balet. Naravno, mi smo ušli u salu sutradan, ulazi Radomir Vučić, ja nemam pojma u tom trenutku ko je Radomir Vučić. Radomir Vučić, nekadašnji prvak baleta Narodnog pozorišta, šef tada, i kaže, dobar dan, gospodo, stanite za štap. Ja sam ovom drugaru hteo da otkinem glavu. Ali dobro, stao sam za taj štap i to je bilo jako smešno. To sam video po licima ljudi koji su gledali tu audiciju, jer svi su prevrtali očima, to nije to, naravno, jer to sa današnjim iskustvom i znanjem znam kad neko stane, da li zna ili ne zna. Ja sam bio takav, jedan od. Ali može da se nauči. Tako da Rade je prišao posle te audicije, rekao je samo, pojma nemaš o baletu, ali imaš nešto što ne može niko da te nauči. A to je? Pa to je nešto što je on video unutra. Video je, da. Nešto je video da unutra postoji i to je nešto što ne može. Zato što smo mi završili taj klas i otišli smo u drugu salu sa kolegom, to jest sad kolegom, a tada čovekom koji je radio u pozorištu, da uradimo koreografiju iz predstave Violinista na krovu, Ruska igra. I ja kažem, sad ste na mom terenu. Jer to je meni već bilo poznato i to znam. I onda smo uradili tu koreografiju, vratili se nazad i imao sam šta da pokažem sad. E, na osnovu toga je Rade izgovorio ove reči. Ali koliko je važna hrabrost, Katarina? Imamo želje, imamo snove, ali koliko je bitna hrabrost u poslu? Mnogo je bitna hrabrost. Mislim, džabe nam sve ako nismo hrabri, ako nemamo pre svega tu veru u sebe. Ja mislim, prvo vera u sebe, pardon, pa onda sve ostalo. Čini mi se da je kod tebe vera bila jako bitna, vera u sebe, jer si ubedila svoje roditelje u 9. godini da te puste u baletsku školu. Ja se sećam da sam ja to tražila mnogo ranije. Ja se ne sjećam da sam ja išla jako malo u pozorište da gledam baletske predstave. Ja mislim da sam ja to negde videla na televiziji i da sam ispred zgrade stalno igrala i plesala. I sjećam se da mi je tata govorio, ne, ma ne, hodat ćeš kao patka. Nema, kao ne, balet, ne balet. Međutim, to je toliko raslo u meni i sa 9 godina su me dali u studio i posle godinu dana iz studija su me poslali na prijemni ispit i tamo sam bila svoj na svome. Ta tema hrabrosti je neobično važna. Prosto, Milane, možeš li da zamisliš situaciju da kada te profesor pozvao da izađeš, kažeš ne, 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 da se uplašiš i da pobegneš odatle. Kako bi se razvijao tvoj film? Da li bi iznutra tvoje biće nekako osetilo da si promašio zapravo tvoj životni poziv? To se dešavalo, ja sam imao tog tipa stvari. Naprimjer, kad sam došao po prvi put u kulturno-umetničko društvo, kada sam promenio kulturno-umetničko društvo, desio se moment kada sam ja učio koreografije, nov sam. Ja sam mjesec dana stajao iza i učio. Bio sam jedan od... Tada sam bio najmlađi, imao sam svega 14 godina. To je bio prvi ansambl, znači od 17 godina pa naviše su bili ljudi, neki po 23, 25, 27, 30. Desio se moment kada je neko zafalio na probi i sad Dragoslav Đađević, koji je vodio to kulturno-umetničko društvo Frula, je rekao... Jel znaš ove Mađare? I ja sam rekao, da, naravno, nemam pojma. Vidi, pola nisam imao pojma. Kao naravno. E sad, to je u meni. Ja imam tu količinu samopouzdanja, sam uvijek imao kao dete i tu hrabrost da kažem da stanem. Ja sam naravno, nešto sam znao, nešto nisam prepisivao i tako dalje, ali nema veze, stao sam da pokažem da mogu. 2 godine nakon toga postao sam solista tog ansambla. Samo hoću da kažem, da, treba imati veru u sebe, to je ovo što i Katarina priča. Ali ja nisam bila takva kao ti. Ali si umeđu vremenu postala. Veoma. Ne. Nas su nekako u baletskoj školi učili, ti ideš u tu školu svaki dan 8 godina i profesorke su nam bile
dosta starije, onako, mnogo starije nego sad, kakve su profesorke. Sve su bile pred penzijom i sve su radile po tom strogom ruskom sistemu gde su nas učile da budemo jako pokorni i gde su nas učile, mi nismo smeli da zucnemo to, ne smeš da prekineš, ne smeš čak ni bukvalno do toaleta da ideš. I prosto ideš na prolaziš hodnikom, moraš i da im se čak i pokloniš. Baš smo bili onako jedna stroga, velika disciplina i strogoća, što bi ja rekla, sad je mnogo drugačije, ali... Nisam ja znam, meni je, na primjer, čudno u sali, on uvek stane napred ispred svih i stane. Ja meni nekako, kako treba da stanem napred, dok mi neko ne kaže ajde dođi ili dok me neko ne primeti, neki koreograf da mi da neki solo ili nešto istaknuto, ja nisam od onih koji grizu. Nisam. Pa, možda tako da ne znam koliko to vezima s hrabrošću ili s tim nekim odgojem, vaspitanjem ili ne. Sa vaspitanjem. Da. Ali ono što je također zanimljivo, kada si ti u pitanju, Katarina, da si ti završila filozofski fakultet, odsek andragogije sa vrlo visokim prosekom, otkud taj spoj andragogije i baleta? Kako si došla do toga? Slučajno. Ja sam prvo... uvek sam imala neki plan B. Kad smo završavali nižu baletsku školu, ja sam se spremala za gimnaziju. Znači, nije mi srednja baletska škola bila opcija. Međutim, imala sam profesorku koja je toliko verovala u mene da je sa mojom majkom i ocem pričala i sa mnom non stop. Ti samo izađi na prijemni, samo izađi, ne moraš, ti ja samo izađi. Ja sam izašla, odlično prošla i upisala srednju baletsku. Nakon srednje baletske, pošto znamo da ima dosta balerina, a malo radnih mesta, ja sam se plašila da ja neću imati posao i želala sam da imam neku drugu soluciju, šta je to što mene čini srećom, šta ja volim pored baleta, šta je to? To su definitivno bile društvene nauke, jer sam u prirodnim naukama bila loša, a i da sam bila dobra ne bih mogla, jer mi u baletskoj školi nemamo uopšte prirodne predmete, već možemo samo da upisujemo neke društvene fakultete. I onda sam ja tako razmišljala šta je to i od uvek sam voljela psihologiju. Psihologija mi bila broj jedan, znači na listi, samo psihologija i ništa drugo. I ja sam se celu četvrtu godinu spremala za taj prijemni ispit iz psihologije, ali se, eto, sudbina se neka umešala. Što sam malo prije rekla, ne odlučujemo samo mi, nego se dešavaju neke više sile i ne možemo mnogo ni da planiramo. Da se upoznamo ti i ja. Pa jeste, da dođemo u pozorište ovo. Ja da dođem 99. ti da dođete. Ja sam znala da je velika konkurencija na psihologiji, međutim, ja sam bila fantastično spremna za taj prijemni, imala sam odličan prosek srednje škole, onu knjigu sam, znači, bukvalno od A do Š naučila, koja se, i test opšte kulture, sve mi je to bilo super. Međutim, desilo se u isto vreme, dan, dva razlike prijemni za fakultet. I na diplomskom se dogodilo da me tadašnji šef baleta primetio pozorišta Terazajma i odmah mi ponudi ugovor. Ja sam bila pozorna, ja sam presrećna, ja želim da radim svoj posao s kojim sam se školovala 8 godina, znači to ne smem da propustim, ali kao želim i da se obrazujem. Znači želim šta ako polomim nogu, kuk, povredim, koleno, ja sam, znači meni fakultet bio pod obavezno. I onda sam shvatila da sa psihologijom, koja ima mnogo tih vežbi, praktičnih radova, ja neću moći jedno i drugo. I onda sam gledala šta je tu blisko, a da ja upišem fakultet. I onda sam se dvoumila između pedagogije i andragogije. Međutim, u tom trenutku meni je andragogija bila bliža, kao rad sa odraslima. Više tu sebe, uopšte nisam sebe videla u radu sa decom, niti sam sebe videla pre 30 i neke godine da ću biti majka. Uopšte nisam bila u tom fazonu deca. I ja se odlučim za andragogiju i upadnem na budžet. I tu sam stvarno ostvarila sve neke svoje snove učeći i o psihologiji, i o filozofiji, sociologiji, svim tim naukama humanim koje su me jako puno ispunjavale. I uspjela sam eto i da završim fakultet pored puno predstava, puno posla i ponosa sam stvarno na sebe jer sam taj moment kada dođeš u neke krize, a to svi studenti znaju da ima prosto retko ko onako glatko završi fakultet, jedan veliki teret. Nešto si počeo, nisi završio. Ja mislim da ja ni ne bi završila taj fakultet da nisam ostala u drugom stanju. Ja sam ostala, jer sam imala 25 predstava mesečno i ta trudnoća, u stvari, kroz tu trudnoću ja sam mnogo čitala, mnogo učila i dala i taj diplomski. I to, eto, tako su se nekako kockice poklopile. Katarina, sami ste rekli da ste se dvoumili između pedagogije i andragogije. Da. Pedagogija, svi znamo šta je. Nisam siguran da dovoljno znamo šta je andragogija. Dakle, sami ste rekli rad sa odraslima, vaspitanje. Nauka o... Može li se to? Da. Mora se to. Mora se to. I sa odraslima. Kako izgleda to? Pa... ja sam za neku filozofiju celoživotnog učenja. Znači, to mi je prvo i osnovno i to mi je
jedna bila vodilja dok sam studirala andragogiju. Znači da se mora celo život naučiti ne samo formalnim putem, nego i neformalnim i raznim nekim stvarima. I ne mislim samo završili smo fakultet i mi smo sad završili sav posao s učenjem. Mislim i na stariju generaciju i na treće doba čak. Pogotovo što toliko se stvari menjaju da mi moramo biti u korak s vremenom. I ne samo obrazovati se, nego i vaspitavati se. Ajde, pređemo na Milane. Ajde, Milane, reci, molim te, da li molitva može da promeni život? Sad si čačnula... Pa vidi, u mom slučaju da, ako krenemo molitva, čisto da objasnimo, znamo kada... Ne, apsolutno sam ga razumeo. U mom slučaju jeste, molitva je promenila život. U kom slučaju? Desio se poziv, zapravo nije se desio poziv, desila se predstava Chicago i desio se reditelj koji je režirao spot molitva Marija Šerifović kada je pobedila na Eurosongu. On je gledao predstavu i kao, wow, sjajno, super je to što radiš, da li koreografičiš? I ja kažem, pa da, pomalo. I jesam nešto, ali ne, nisam se pustio. Važno reći da, kao i u prethodnom prilogu. Upravo to, ali ja sam rekao da. Kroz život. Normalno. I desila se ta molitva, desio se snimanje tog spota, koja je stvarno ostavila jako lep odziv na gledaoce. Nakon toga se desila saradnja sa Severinom. Nakon saradnja sa Severinom, jedan koncert u Ledenoj dvorani, drugi koncert u Beogradu, u Beogradskoj areni, gde sam koreografisao i onda su to primetili ljudi Zdravka Čolića i onda sam počeo da radim sa Zdravkom. I to je isto jedno, wow, imaš 28 godina i sad sediš sa Zdravkom u nekom kafiću i pitaš kao kako bi vi sad da mi tu na sceni ovo ono, a Zdravko onako, što ja kažem, mnogo mi je drago što sam upoznao te veličine od ljudi, veličine, kad kažem veličine, u svojim profesijama, da su prvo toliko vole svoju profesiju, ono čime se bave, a drugo, način kako je Zdravko meni objasnio. On je počeo rečima, a onda je počeo da peva. I onda je prišao na ovo i bukvalno kao šapatom je peo i je kao, skoro da nisam čuo ni jednu reč. Sam kažem, čovječe, ti imaš 28 godina, Zdravko Čolić ti peva na u kafiću. Znaš, to te prošla kao misao i onda sam skapirao šta želi zapravo da mi kaže. To sve što ću ti ja reći stoji u mom glasu i samo kada ja pevam. Aha. I onda je to spoj. To je ono što ja sam jedno sada ovde, kod kuće, a potpuno sam neko drugi kada izađem na scenu. I to delimo, to delimo. To Katarina, ona je najbolji, ono, što ti kažem, kakva transformacija. Uđe jedna, izađe druga, šta je ovo? Ja se zapravo to i zaljubio. Jer to je nešto neverovatno šta ljudi na sceni imaju. Pogotovo Zdravku koreografija bila važna u prvim danima, tako sa Lokicama. Da, sa Lokicama, da, pa kako ne. Kako ne, to je nekada bilo to. To je baš bilo interesantno. Ali je ovo, izvini, molim te. Hoću da se vratim na molitvu. Molitvu. A imam još jednu. Dobro. Još jedna važna osoba koja spaja i nas i vas. Zove se Vladeta Jerotić. I zanimljivo je kako je molitva trebalo da se zove. Marija. Marija. A zove se molitva. Ali Aleksandar bolje zna o tome da ispriča. Pa ne, to sam pronašao ovaj citat Mareta. Da je trebalo da se pesma zove Marija. Ali je slušao Vladetu Jerotića koji je govorio o snazi molitve i onda je rešio da... Da, preinači. Da. Prelepo. I uradio proces. Čak su i praktikovali molitvu. Tokom. E sad ja taj proces ne znam, Eurovizije, ali znamo da je Marija, to se pričalo, znam, pošto sam radio posle Eurovizije sa timom, koliko je ona bila, na primjer, potpuno... Jer to je tamo, evo, i Katarina je bila prisutna. To ludilo Eurovizije koje ti doživiš tamo. To su, wow. Ona je bila potpuno smirena, završi svoju probu. Teško je ostati u miru. Molitvu možeš ostati u miru. Znaš, bez svih tih ataka na sebe. Ona je morala, ono što je morala pred medije da kaže da ovo, da ono, ali je često bila u svojoj sobi, završi probu i vraća se u hotel, u sobu, u mir i tako dalje i tako dalje. Znaš, neka, i kažu ovi, potpuno neka energija oko našeg tima je
stajala sve vreme. Stvori se neka aura, da. Bukvalno to. Imali ste, bukvalno to. Imali ste čast da radite sa najvećim stvaraocima i rediteljima, ali ja bih sada Katarinu i Bočelija i taj susret i kako je izabrao vas i kako ste se vi osjećali na sceni. Ja sam iskreno već zadnje dve, tri godine, poslednje dve, tri godine sve mislim da je nekako tu blizu meni kraj. Kraj, bliži se kraju igranju. U igranju. Pričam o izvođačkom delu. Već to su te godine kada se polako povlačiš. I ja se sve nešto pripremam, ali to nikako da se desi. I onda prošlo leto kada mi je Milan saopštio da smo mi jedni od potencijalnih igrača koji će deliti scenu sa Bočelijem. Ja prvo nisam smela da se radujem, jer kao ne, on ništa unapred dok se to ne potvrdi. Prosto mi je bilo neverovatno da smo slali svoje biografije, da nas provere ko smo, šta smo radili i tako dalje. I kada su oni nama to potvrdili, ja sam bila u fazonu, hvala ti Bože da mi se ovo dešava ono pred kraj karijere, stvarno. Mislim, stvarno, to je blizu. Ne mogu da kažem da ću da igram još ne znam koliko. Boga mi, ako se ja pitam. I da nisam u nekom svom zenitu, ali opet, zašto nisam? Ko je rekao da mi moramo sa 40 da prestanemo da igramo? Ko je to odlučio i ko je to odredio? Ja mislim da mi treba da radimo svoj posao dok god se mi osjećamo lepo, prijatno i dok nas telo služi. To je stvarno jedna velika čast, jer Bočeli, ja ne znam, ja ga obožavam od malena i slušam i pratim. I meni je prosto to bilo nevjerojatno, kao da li je ovo realno da se ovo dešava? I onda smo mi probali, smišljali te koreografije, imali smo tri numere da izvedemo. I taj moment kad smo mi došli tamo, kada sam ja njega ugledala, i onda kad je on zapevao, dok mi igramo, ono stoji Bočeli i peva. Jeste na probi. Na probi, došao je čovjek, ono, šorc, košeljica, ovako. Ja sam imala takvu tremu, ja sam inače tremaroš i imam ogromnu uvek odgovornost i uvek mi tako lupa srce i pitam se dokle i kad će to da prestane i zar je moguće da posle 20 godina tolikog iskustva na sceni ja se i dalje onako tresem. Međutim, kada izađem na scenu, to prestane, ali ogromna čast i stvarno jedna magija. Zamisli kako je to. Njemu Čola na uvo, njoj Andrija na uvo. Kako je uopšte raditi sa tim najvećima? Pominili smo i Kusturicu, Jagoša Markovića. Najljepše na svetu. Mundžiua, koji možda nije dovoljno ovde poznat, ali čudesan. Mundžiua je ovde bio izvršni producent u ovom filmu koji sam ja radio u Rumuniji, a Naja Karanfil je zapravo bio reditelj. A Naja Karanfil je isto što i, pa, s kim mogu da ga poredim, na primjer Darko Bajić ili tako nešto. Tip koji svoje filmove pravi, ne bi li pokazao društvu, e, trgnite se, vidite gde živite. To je Naja Karanfil. I Mundžiua je izabrao njega da radi taj 6,9 Richtera na skali. Tako se i zvao film. Znaš, šta je tu zadovoljstvo? To je najveća radost raditi zato što su sve to ostvareni ljudi u svojim profesijama. Oni znaju ko su. Oni znaju šta žele. I ne idemo, ne okolišamo mnogo, nego znamo šta nam je cilj i dolazimo do njega. E sad, imamo dosta alata i koristimo taj alat za sve te stvari. Da li ćemo s ove strane prići? Rešavanje svih stvari, kako ti kažem, meni je jako interesantno bilo sa Emirom na setu, na primjer, profesore, s koje strane kamera ide? Jer ja sam trebao sad Bobi nešto da postavim. Da li ćete gledati odavde ili odavde da ove ljude uvedemo ovde ili ovde? Da objasnimo gledalcima. Radio si sa Slobodom i Ćalavić one fantastične sekvence. One pre, da, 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 Mlečnom putu, da, na tom filmu. Znaš šta, a on to onako sedi i gleda ti i kaže, maestro, pa ja da znam odakle će ti ne bi bio ovde. Nekako te stavi na pijedastal i kaže ti, ipak ti znaš to što radiš, nisi ti džabe ovde. Da. I onda ti da tu slobodu da pustiš sebe, jer ne treba umetnika prekidati. To sam naučio. To maestro ne bi ti bio, to sam čuo od njega i to sam čuo od Zdravka. Zašto sam jednom ga pitao u areni, kad smo radili koncerte u areni, hoćeš da devojke dođu s ove strane stepenicama ili možda s ove? A on kaže, maestro, pa ti to bolje znaš odakle one treba da dođe. Ma ne, rekao, do tvog osjećaja, da li... Kažu, nemam pojma, gde ću biti, da li me publika odvuče sa leve ili desne strane. Ja kažem, dobro, ništa kod mene, ja ću onda da uradim.
kao andragog, kažemo, obučena si da radiš sa starima. Međutim, veoma je upečatljiv tvoj rad u noćnom klubu Lafayette. Da li na taj način nekako vaspitavaš i prosto proizvodiš jedan novi stil noćnog života Beograda kod odraslih? Pa Milan je art direktor Lafayette-a, ja sam njegov asistent i radim koreografije i nama je cilj, kada smo ušli u celu priču zvanu Lafayette, bilo da napravimo srpski Moulin Rouge i da malo pomerimo granice. Tako da tu dajem sebi veliku slobodu. Tu radimo sve ono što ne možemo da radimo u pozorištu. Ali ima tu trema? Ili tu nestaje trema? Tu je apsolutna sloboda i tu je apsolutni kontakt sa ljudima koji su ovako ti blizu i to je jedna potpuno druga energija nego u pozorištu. I to je jedna fenomenalna energija. Svi su došli da vide nešto dobro i svi su došli da se jako dobro provedu i svi su došli da vide šta je to. I svako ko je došao se sprema za to, onako, dosta se to unapred rezerviše. Sve je napravljeno kao pozorište, ali opet i restoran, nešto između. Da, mi nismo bili, nažalost, ali snimci govore da to je svetski nivo. Nema veze sa snimcima. Na snimcima to deluje konfuzno. To je jako interesantno, što ljudi tek kad dođu i vide prvi put, kao imali smo skoro pre nekih meseci i po dana, i to mi baš priča brat moj koji je isto tu sa nama, koji kaže, jel ti veruješ da su došla 4 Marokanca samo da nas vide? Zato što su sa snimaka videli, a onda su mu rekli, ljudi, ovo uopšte ne izgleda kao na snimku, ovo je mnogo bolje. Da misli, neko kupi kartu avionsku iz Maroka da dođe, da pogleda i da se vrati nazad kući. Wow, to je čast. Meni se sviđa što mi imamo slobodu da radimo bukvalno šta god želimo da pravimo. I to je toliko dobro jer sve ono što smo učili, gledali filmove, slušali raznu muziku, sve ono što mislim, nekako je ispalo da taj naš ukus se poklapa sa ukusom publike. I prosto, gde ti možeš da čuješ muziku, na primjer, iz Tarantinovih filmova? Retko gde. Ili ne znam sad šta, operu. Operu. Operu u sklopu jedne, jedne večeri. Znaš, da je, budeš i edukativno, a opet i zabavno. A opet da prikažeš, ne znam. To je najteži spoj. Znaš, najteži spoj, to izrežirati, to Milan radi fantastično. On tako spaja nespojivo. I to sve ovako pliva i ti dođeš i to tebe samo nekako uzme. I to su nam svi rekli koji su gledali. Sad ste pomenuli dva pojma, spaja, nespojivo. Da pređemo na lični odnos. Evo, ja ću dati samo malu uvertiru, onda evo, može i Jelena. Dakle, za vas se ne može reći da se potvrdila ona teorija o ljubavi na prvi pogled. Ono, videli, pogledi su se sreli, odmah smo znali, odmah smo odmah za drugo. odmah je ljubav na prvi pogled, izvoli, hoćeš da počneš? Gleda su se. Čekaj, više ličio na nevalju i antipatiju nego na antipatiju. Na antipatiju dugo. I ja sam baš dosta razmišljala o svemu tome i kako se to tako sve dogodilo i kako se mi toliko, 6 godina smo se znali i radili svakodnevno pre nego što se dogodila ljubav. Kako se dogodila ljubav? Kako je to moguće uopšte? Da li smo mi, onda sam počela da razmišljam o prošlom životu i budućem životu. Da li smo mi iz prošlog života došli ovdje? Znači, to su neke stvari neverovatne. A šta si mu zamerala? Šta si mu zamerala tada kad se sreli? Nisam mu zamerala ništa. Ništa mu nisam zamerala. Apsolutno mi nije interesovao. Apsolutno jedan onako na prvi pogled, ne mogu da kažem ni antipatičan, ni simpatičan. Teatralan u stvari, jako teatralan čovek. Kako to izgovori? Teatralan, to je... Pa teatralan, to i dan danas mu zameram ponekad. Mislim, ja sam se stvarno navikla, ali u nekim situacijama, recimo, odemo u neko drugo pozorište koje nije naše i sad on glasno komentariš. Ne možeš glasno, ajde tiše malo, ne mora svi da nas čuju i tako dalje. Mene u stvari uvek to nešto smetalo kad on uđe u prostoriju i glasno kaže dobar dan. Tako svi čuju. Kao, zašto mora da privlači pažnju? I mene to u stvari ne znam. Ne znam, ja sam tako vas pitam, dobar dan. Da me svi čuješ. Da, delova je onako grubo, dosta grubo i teatralno. A Milene, zar to nije prikrivena strast kad to tako krene burno u negativnom smislu? To je posle, to je tačno. Vidi, sva ta, znači, isto je postojala i s moje strane antipatija. Ja sam, jer mene uvek nerviralo način kako ona nešto u sali, pa drama queen, bravo.
prava stvar. Ovaj, i prava reč, drama queen. Ovaj, ali hemija na sceni koja se dešavala između nas, na primjer, nas dvoje imamo taj animozitet, taj, da kažemo, tokom proba, tokom ovoga spremanja i tako dalje, a onda dođe neki koreograf i anulirati sve to tako što te stavi zajedno da budete par. I onda na probama ide i ajmo kako ćemo ovako i dešava se i neka čarka i ovo i ono. I onda se desi scena. I onda se tamo desi neka hemija. I onda ta hemija bude lepa. Bude li? Ko čoče? Da, stvari smo počeli da razgovaramo. Počeli smo da razgovarala sa svima, osim sa njim. Ja sam pokušao, ali nije. I onda smo tako bili u nekom procesu, u neke predstave, počeli smo da razgovaramo i onda smo sve više i više razgovarali i tako. I des, i predstavlja se hemija van scena. Pomenuo si ta transformacija njena da ti je bila nešto zbog čega se zaljubio. Pa znaš šta? To je nešto što ona ima fenomenalno, ali to je, kako ti kažem, vremenom što i ona sama kaže, nisam ja uvek bila, uvek je postojala ta trema i dan danas ona postoji. Ali ta moć transformacije, kako ona sa tim samopouzdanjem izađe, nije to bilo pre. To je, ona je se ostvarila i kao supruga i kao majka i kao posle i akademski građanin, sve je nekako, sklopile su joj se kockice da ona postane ovo što je danas. A onda škola baleta, pa je uvek ono bojazan, da li ću moći, da li ću ovo, da li sam ja spod... A da, ja kažem, ajmo, idemo zajedno. Idemo. Ajde. Mislim, treba ta podrška, treba da postoji i sa nje, kao što i ja sad, na primjer, pre nepunih sat vremena, e, Keti, kako ću, čoveče? Kaže, ajde, možeš ti to, verujem u tebe, znam da može. Znaš, treba ti u nekom trenutku, treba ti taj backup, treba ti to nešto da te, ne da ti povrati veru da ti nešto možeš, nego da, to si, ne znam kako da vam, kako to i da objasnim, a da je tako, gde, na primjer, ona se počela baviti školom baleta i sad je to potpuno špansko selo, nikad pre nije. Da li ja to mogu? Da možeš, imaš znanje. I nauči tu decu. Zanimljivo vam je, nama, a i vama pretpostavljam, na početku, eto, išlo je kako je išlo, ali ste kasnije napravili savršenu koreografiju porodičnog života. Kako to ide vremenom? Jedno dete, drugo dete, treće dete, moramo da ih pomenemo, 14 godina, 12, 13. Tako je, dobro, dobro. I Maša koja je 6,5. Došle su, eto, jedna za drugom, tri devojčice i čini se savršen spoj. Četiri fantastične dame, sad ima pet dama u vašoj porodici. Došli i peta, tako. Kuca, da. Kuca. Pa ja ne znam, ja kad razmišljam, ja sam malo, često onako se izmestim iz te naše porodice i onako nas gledam. I imamo jednog muškarca koji je alfa mužijak, jak, ali emotivan, koji je rano ostao bez oca i morao da bude autoritet svom mlađem bratu i mnogo se rano osamostalio. Imamo mene koja sam, ajde mogu da kažem, organizator i stub. I imamo njih tri koje su prvo jedan blagoslov i potpuno različite, svaka za sebe i često razmišljam prvo dete, pa drugo dete, pa treće dete. Prvo dete koje od koga najviše očekuješ, koje nekako uvek prolazi najteže kroz to odrastanje i mi se učimo na tom prvom detetu u stvari sve. A i mi smo prvo dete u našim porodicama. Tako je. Onda imaš drugo dete koje je srednje u stvari dete. Ja mislim da u Americi čak ima i dan srednjeg deteta u avgustu. Srednje dete dobilo i svoj dan jer kao srednje dete uvek neshvaćeno ili misli da nema dovoljno pažnje, jer je između. I onda imaš ovo najmlađe, kad nas tako gledam, najmlađe koje obično bude najrazmaženije, ono mezimče, kome je sve dozvoljeno i tako dalje. Ne znam, baš uvek smo hteli veliku porodicu. Ja bih možda čak sam htela još dece, ali ovo u stvari savršen broj za nas, da bismo sve uskladili. I drago mi je što imamo tri devojčice koje su naš u stvari najveći uspeh. Aj, kad smo kod uspeha, volela bi da istakneš, jer je zaista veliki uspeh vaše devojčice kada je balet u pitanju. Ona je dobila jednu ogromnu i vrlo bitnu stipendiju, pa bi da čujemo od roditelja. Ona je prvo dobila poziv, mi smo slali te neke slike, čisto kao ajde da probamo.
u najbolju, bukvalno najbolju školu baleta u Evropi, Royal Ballet School u Londonu. I ona sad ima priliku preko leta dve nedelje. Obično se tako kreće s tim kampovima. Dobila je taj kamp sa decom da bude iz celog sveta i da zapravo vidi kako to sve izgleda u svetu. Ona je izabrana ovde u našoj zemlji. Ona je izabrana, da. Prva iz Srbije koja ikada ušla uopšte u Royal Ballet School, tako da u julu mesecu ide tamo. A pored toga je na Republičkom takmičenju baletskih škola Srbije osvojila prvo mesto, u stvari je laureat sa najvećim brojem poena. I meni je drago, eto, mogu da kažem to sa ponosom i da ne ispadne sad ja se tu nešto kao hvalim, ali mislim da našu decu generalno i vašu i našu i svu dobru decu treba da pohvalimo i da trebamo pričamo o uspesima, a ne da to kao nešto krijemo zato što je to glupo da se hvalimo. Treba da se hvalimo. Moramo da pričamo i o deci koje su odlučile da napuste baletsku školu. Tako je. Ima i srednja ćerka. Tako je, koja se traži. Sada ide na glumu, ide na jazz balet. Ona želi da bude nešto veliko, ali ne zna šta tačno je to. Ona to tako ali ona to kaže. Doći će do toga i moramo da ispričamo kao najveći štos Mašu. Ajde, neka tata ispriča kao šta je Maša radila da bi došla do svog kućeta mesecima. A. Šta je Maša radila? Maša je, znači, ljudi, ta osoba će imati sve u životu. Ja mislim da poželi nemoguće će joj se stvoriti. Šest meseci, doslovce svaki dan. Tata, kupi mi kucu. Ja kupim jednu plišanu. Ne, tu hoću pravu. Dobro, dušu pravu. Ne, evo, plišana. Tata, kupi mi, hoću kucu. Ja kupim sledeću lutkicu. Isto je kuca. Neću tu kucu, hoću pravu. I kažem, ne možemo, ljubavi, kako da ustanu, gdje ćemo, koji ćemo pas, koje je ovo. Šest meseci, svaki dan, kako otvori oči. Ali zaboravio da kaže najvažniju stvar, da je počela da laje. Počela da te da laje. Počela je da laje, svako je da navikava oca na vreme. I da ona imitira da je kuca. I to je onda bilo. To je neverovatno. To je neverovatno. Dok jednog dana Katarina dolazi i kaže, ja sam uzela kuću. Dobro. I onda je moje pitanje bilo, da, devojčicu. Ja kažem, dobro, mogu bude neki dečak, danas je dvojica u kući. Da, je devojčica. Tako da... Divno imati psa. 5-1. 5-1. Ne, i prelepo imati psa. Tu sad ljubav koju deca razviju sa životinjom i način kako se brinu o njoj, da li je jela, da li je ovo, da li je ono, da je izvedu napolje. Čarobno. Ta ljubav, nekako Maša je prvo doživljavala stvarno kao igračku. Maltretira je, razlači je. A onda vidiš danas... Legne pored nje u ono njenu krevetić i kao nešto se one maze, nešto pričaju, nešto. Pa je krli, pa je maze, znaš, osjećaj. E, moram da pitam još nešto, postavljam Aleksandru. Vrlo je zanimljivo, vi ste fizički aktivni po ceo dane. Kako sad provodite slobodno vreme? Jer se onda smirite, skroz legate i opustite. Bilo bi lepo da je tako. Ili nema toga. Pa, ja... aktivni po ceo dan. Nismo aktivni toliko po ceo dan koliko smo bili ranije, ali ja sam, mislim, vežbam. Ne mogu da kažem da ne vežbam puno. Moram da vodim računa o svom telu, da se ne bi povređivalo to telo. Ali ja volim da idem iz krajnosti u krajnost. Volim to tako, vežbam i onda sednem, legnem i onda ajde. Šta ćemo, ili ćemo nešto da čitamo, ili ćemo gledamo neku seriju, ili ćemo da igramo neku društvenu igru, ili ćemo samo tako da ležimo da slušamo muziku. To su retki momenti. Volim da odmaram. Retki su stvarno momenti. Ples je nekako u centralnom mestu vašeg života, ali da li to kada se okupite porodično vas ponese neka melodija pa počnete neki vaš ples koji je, naravno, van publike? Često. To smo imali kad su bile njih... Kad su bile možda mlađe. Kad su bile mlađe. Sad su već, to su već tinejdžerke. I one već imaju svoj svet i prave neki svoj svet i to treba i da poštoješ i da ceniš. I one će u jednom trenutku malo otići od tebe, pa će ti se onda vratiti za neke savete i tako dalje i tako dalje. Ali kad su bile mlađe, da, dosta se praktikovalo. Non stop je neka muzika u kući i to non stop nešto. I onda kad nas ponese, tako onda one krenu. Znači, tako je i nastalo da one nismo hteli, ja nisam hteo, moram da priznam, ni jedno dete da se bavi baletom. Ali prosto ne možeš nešto što je unutra da ti to nešto sprečiš. Čekaj, ali kradete im korake, ja sam to... To sam ja, krao od Hane. Bukvalno, to dete je nešto izvodilo i sad ono nešto...
I onda iskoristim to u sali i kao, ajde, probajte ovo. I stvarno izgleda interesantno. Znaš, zašto je to? Zato što dete, i to je ono što ja što govorim u školi glume Dado, deca su najmaštovitiji i najkreativnije osobe na svetu. To što dete izađe, ono najčistije iz srca, iz duše, ne može odrasto čovjek nikad. Nikad. Ono sad nema alate kako to da plasira dalje, ali ono što izađe, taj kreativni moment što ja obožavam, da pustim muziku i kažem, ajde radi nešto. Šta da radim? Šta god hoćeš. Hoćeš da sediš, hoćeš da plačeš, hoćeš da hodaš, hoćeš. Samo pusti muzika da ta emocija koju čuješ, probaj kroz sebe nešto da uradiš. Neverovatno što izlazi. Neverovatno. Bilo mi je zanimljivo kada je Katarina malo pre se premišljala, Bože, da li smo se mi sreli u nekim prethodnim životima, što kaže Đorđe Balašević, tražili smo se po prethodnim životima. Da. Danas slušamo vas kako pričate da je zapravo ta vaša veza dar od Boga, da je nešto najlepše što vam se desilo. Da li po vašem mišljenju zapravo svako od nas ima neku srodnu dušu, samo bi trebalo da je nađe i da se spoji s njom? Da. Ne znam, ne mogu da pričam. Tako mi je malo to teško da kažem da li svako od nas ima srodnu dušu. Verovatno ima. Verovatno ima. Ajde da kažemo da ima. Stoji crno i belo. Prosto ja njega kad se desila, ajde da kažem, ta ljubav, ja sam imala neki ovde osjećaj u stomaku. Ja želim da imam decu sa njim. Znači, ja želim da imam decu sa njim, ja želim da imam porodicu sa njim. Iako smo, to je bilo par dana nešto, smo tek se kao počeli zabavljati. I ja sam bila fazonu, ok, ja ako ne budem bila s njim, ja neću biti ni s jednim. I ja sad kad gledam, na primjer, kako se olako neko venča ili kako se olako ulazi u neke odnose, ne znam šta da kažem. Milana, te pratio neke sliče? Ja moram da kažem, stvarno imam potrebu da kažem, ako to za sve koji nas gledaju i koji su u nekim vezama. Ako to nije ono do koske ljubav, da onda to nije to. To mora bude do koske, to mora da gori, to mora da pršti i to mora da ti ono odavde sve da osjećaš. Jer ako to kao sad mi se kao zabavljamo, pa smo mi kao dečko i devojke, pa bi bilo lepo da se verimo, pa bi bilo lepo da nekad ispunjavanje nekih očekivanja nečijih, roditelja, okoline, čije god, to nije to. Možda zavisi od karaktera, od temperamenta. Ne znam, ali ako to nije ono do koske, ako to nije ono da ti umirem za njim, ne mogu bez tebe da živim, onda je to po meni ljubav. I to je Bogu kojala obostrana. Mada i to ne mora da znači da će ljudi opstati. Da. Ne govorimo o opstanku, da. Ne govorimo sad o opstanku, to je druga tema. Ali ono, s kim ćeš da imaš decu? Milan, je li te pratio sličan osjećaj u stomaku? Ja mislim da su muškarci operisani. Bajno. Ali zaista mislim da su operisani. U kom smislu? Operisani, vidiš, ona je odmah se bacila na utrobu, na majčinstvo, na taj neki osjećaj. Mislim da kod muškarca, nažalost, ali je racio mnogo utiče na to. I zašto je rekla, imamo alfa muškarca koji je jako emotivan. Ja dozvoljavam sebi i da krene suza i da pusti. A nismo, konstantno smo nešto mi, vidim ja, da li je ovo, da li je ono. Konstantno nešto razmišljamo, ali Katarina i ja smo se zabavljali mjesec dana, ljudi. Ja sam se prepustio tih mjesec dana sve. Sve kočnice su, doviđenja prijatelja. Ne postoji nikakva zadrška, ne postoji. E sad ću ja malo, jer čujem danas, postoje neki ljudi koji naplaćuju svoje usluge tipa, ja ću te posavjetiti kako ti sad sa curicom. Znači, sad je 93% daš, pa 7 zadrži za sebe, pa... Čekaj, bre, prijatelji, odakle postoji? Računđijski odnos. Ne, mislim, mnogo se gledalo filmova i Will Smitha i ostalo kako to treba se raditi. Ne, daj sve. E sad, zašto smo, i super je ovo što smo se oboje složili, opstanak, nema veze s tim. Kako ćeš ti da opstaneš i dalje? Znači, što mene danas me poražava, ono, kao, čekaj, proveo si lupa, mjesec, dva, tri, pet da osvojiš curu. Stavio si sebe u raznorazne poziciju, tipa, ne spavam, ništa mi nije teško, mogu ovo, skinu si je zvezda s neba. I onda si sve to uradio i misliš da si obavio posao. Ne, prijatelj, tek si zakoračio i sad istraži.
Rekao si opstanak. Opstanak, survivor. Ključna reč. A, to je još jedna. 2012. finalista. Koje su glavne impresije? Šta je ono što si najbitnije naučio u takvim uslovima života? Čekaj, moram da kažem, pre nego što progovoriš. Nisi opstajao samo ti, nego i Katarina samo sa dve ćerke i tu se vidjela sva ta njena snaga i ljubav i emocija. Mi smo posmatrali i tebe i nju. Svako ima svoj survivor. Katarina kod kuće, a ti u džungli. Katarina je bila zavejana ovde, sneg nikad više nije pao. Samo razlika između sad ovih novih survivora i onako pre, što mi nismo, on je bio tamo, ali mi nismo gledali to. Nego tek kad su se vratili, počelo je emitovanje. Tako da ništa ne znaš. Ti dva meseca ne znaš apsolutno ništa. Znaš osim da te ponedeljkom produkcija zove i kaže Milan je dobro, živi i zdrav, zdravo i završi. Što ste slušali? Strašno. Šta je to? Jako interesantno. Postoji predmet koji smeš da poneseš. Jedan predmet koji nema nikakvu upotrebnu vrednost na ostrvu, ali nešto što je tebi... Pa meni je bila fotografija. Katarina i ja, ona je u trećem mesecu u trudnoći sa Larom. To je bila najjača, jer ja znam sebe kako ću da ako padnem dole, šta će mene kao Feniksa dići gore. I često sam ponavljao tu rečenicu, dići će me kao Feniksa iz pepela. I bukvalno se dešavaju momenti kada ti prosi gladan. Drugo, možda ti padne kiša, ne padne ti kiša. Možda će ti se uvući nešto, možda ovo, možda ono. Plaši se da se ne povrediš, a želiš da prikažeš, ne da prikažeš sebe. Ja sam moj survivor imao u vojsci, a ovo mi je bilo nešto jako interesantno. Pronalaziš se na... Stavljaš sebe u potpuno out of the box. Izašao si iz svega što ti je u tvom životu. Znači, kako ću ja da živim 40 dana na plaži? Šta ću da jedem, šta ću... I tako dalje. Ali nema veze, kao i sve u životu, može, idemo. I onda dođe moment kada ti padneš, emotivno padneš na razno razne načine. Ja uzmem onu moju fotografiju i odem negdje u džunglju, izgubim se tamo, sednem i počnem da razmišljam. I kreću suze, i kreće sve. Ja kažem samo pusti, pusti, to treba da ide, vlavavavava. Ide. I samo mi je u glavi ona... njih dve i kako je sve. I mene samo ispunjava, puni me energijom, puni. Zapravo, čuči, koliko si ti srećan, koliko je tebi potrebno, to je dovoljno, to je tvoje, to je sve na svetu. Ti si negde 4-5 hiljada kilometara odande, a i dalje te to ispunjava. Sama pomisao na to. I to je mene vraćalo. Vrati me taj moment, podsjeti me zašto je fotografija samo nas dvoje, da nije nas dvoje, ne bi bilo ni njih i to je jedan... prelipi moment i znamo kad je ta fotografija i nastala. Tako da je to... Ljubav definitivno najveći akumulator na svetu. Ne postoji. Znači, za sve ja govorim. Ali ajde ove fiziološke neke stvari. Pomenuo si glad. Da li je zaista glad nešto što budi najgore u čoveku? Da, budi životinju. Budi apsolutno životinju u čoveku. Jer to je... To je opstanak. Znaš, ti si gladan. Jer koliko god ti pokušao racio da uključiš, pazi, ovo je najveći egoista. Najveći egoista. Iz prostog razloga, jer on ti govori, snađi se, jer on pali alarme. Šta ćeš sutra da jedeš? Da li tebe su počele noge da otiču, organizam se branio. Da, nedostatak proteina. Ja sad imam dosta povrede. I samo jednom otiču ti skočni zglobovi, dešavaju ti se neke stvari. Kao kad vidiš onu malu decu u Africi. Mrši, je stomačić ovoliki, prepun vode. Zapravo, telo se brani. Sad, znaš, raznorazna neka, ali... Šta je meni, na primjer, bilo to Katarina možda priča? Najljepši moment, 4-5 ujutru, ti se budiš, gledaš onaj okean, taj mir, ta tišina. Ljudi, ja to ne mogu sad ni da vratim unazad, da to smo osjetili kad je bilo korona i kad smo otišli u Negbinu, kad smo otišli u divljinu i tu tišinu, nas dvoje sedimo u 6 ujutru i slušaš tišinu. Ništa. E, to je nešto čemu treba se vratiti, čovjek. Ti si bio u Survivoru, ali Katarinu nazivaš Spartancem. Ona je ta koja organizuje, ona je ta koja je ostala sa dvoje dece, ona je ta koja je dobila otkaz u privatnom stanu od gaze dok si ti bio tamo i bila zavejana. Tako je bilo. Jeste, tad je bilo. Tad je bilo, ili sam se vratio dan, dva. I znam da vam je želja bila, mladi ste, uspješni, hrabri sa dvoje dece, da
odneseš tu pobedu koju je po meni pripadala tebi, a i po mnogima, ali si bio drugoplasirani, trebalo je da rešite svoje stambeno pitanje. Rešili ste ga tek kasnije. Tako je trebalo da svojim radom, svojim zalaganjem, velika hrabrost i opstanak zbog Katarine takođe. Mogu da kažem ja? Možeš. To je sve to tako trebalo, sve tako trebalo biti, sve se dešava sa razlogom. Nas dvoje smo možda se malo pomučili više nego neki drugi ljudi. Ni Milane ni ja nismo ništa nasledili, ništa nismo dobili. Bavimo se umetnošću i prosto znamo kako umetnici žive u ovoj našoj zemlji. I zbog svega toga sav materijalni, da kažem, status i sve što smo stekli je mnogo veće nego kod nekog drugog možda. Znači, samo sa svojih 10 prstiju, sa svojim talentom, ništa po svaku cenu, ništa gaženje preko svih, ništa tako, nego samo jednostavno mirno, polako. I nije nam to bio izgovor što, na primjer, nemamo stan, sad kao nećemo da imamo porodicu. Ne, mi smo sve tu usput. Jedno dete, mi smo bili sa troje dece podstanari. I ubrzo, znači kada je Maša napunila godinu dana, mi smo kupili svoj stan. I to smo kupili tako onako divan nama stan u kraju gde smo želeli. I taj stan je u stvari bio mnogo lepši nego što smo zamišljali kakve naše mogućnosti mogu da nam pruži. Ali opet smo išli, izvini što te prekidam, ali opet smo išli preko svojih mogućnosti u tom trenutku. Mi nemamo ni za stan. Dobro, dobro. Ne govorim o tome. Što hoću da kažem? Treba verovati. Znaš šta, imaš troje dece, imaš viši cilj. Nije sad materijalno je nama, kako ti kažem, ja mislim da i vodim se tome. Hrabrost je tu, tu je hrabrost, ali i vera u sebe da ti nešto možeš da uradiš. Mi smo kao želeli, ajde mi ćemo, na primjer, ne znam, toliko i toliko kvadrata. Milan je otišao preko svih ono financija. Smo pozvali, kako mi to nećemo moći? Ne rekom, samo se opusti. Stvarno tako kad se čovjek i opusti, nekako mu univerzum namešta stvari. Pomognemo da ovo ostvari. Pomognemo da se to sve desi. Ja verujem duboko u to. Jer ono što poželiš, univerzum će se stvarno ozbiljno potruditi da ti to napravi. Da, ali negde sam pročitao da je neobično važno da delite iste vrednosti i zajednički san. Ima, ima. I konstantno je to... Znači, to su oni momenti, retki su, kad nas dvoje ostanemo i sad pričamo i kao šta je sad, šta ćemo dalje, kako ćemo dalje, gde smo, šta smo. Dosta preispitivanja, dosta stvari u smislu, Keti, šta je naš sledeći izazov da ostanemo u onome, ali to je sad sve ovo smo već izgovorili, sad ga samo ga vrtimo. Što je i rekla, ostati mladi, nikad ne prestaješ sa usavršavanjem, nikad ne prestaješ sa učenjem i tako dalje. Šta je sad naš sledeći korak? Šta je sledeće šta mogu, čime sebe da iznenadim? Šta je to? Ne smemo nekog da zaboravimo. Iza svakog uspešnog muškarca stoji uspešna žena, ali ko stoji iza uspešne žene? Bake. Dve bake, molim vas. Ljubav, ali to je sad, nismo ništa što sam hteo da joj se, ali nije lepo upadati u reč, nismo ništa materijalno dobili, nasledili i tako dalje, ali imali smo ljubav, koja je porodica, to je nešto što te stvarno može vinuti u nebesa. Mnogo vrednije od bilo kakvih novaca, kvadrata. Ne postoji ništa lepše, nego kada naša majka je, to jest moja majka je jednog trenutka, nas dvoje odlazimo u Rusiju na Euroviziju, Katarina je treći mjesec nakon porođaja, četvrti. Kako dostavimo bebu četiri mjeseca? Ja sad idem, ali sad Katarina preispitivanje, gde, šta, kako? A moja majka kaže, šta vam je bre, dete, bre, sve. Ja ću ovo. Tu je baka Katarinina, ne brinite ništa, klopa ovo, ono, pijaca, sve. Nas dve smo otišli tih 12 dana. Je bilo onako, Katarini je baš bilo teško, jer to je odvajanje od deteta, prvog deteta i tako dalje. Ali je sve moguće. Posle s drugim to nikad ili trećim ne bih sebi dozvolila. Ali znaš kako, sve ti to nešto uči, sve ti je to, ti kada imaš podršku porodice, to je sve.
To je sve. Ne mogu, dok sam živa, stvarno ne mogu da im se odužim. Nema toliko. Hvala, bake. Hvala. Da, da, da. Znaš kako možeš? Možeš da svojim ćerkama ti budeš tako nekako. Tako je, tako. Da, da, pa ćeš se odužiti na taj neki način. Pošto evo, bližimo se samom kraju emisije. Razmišljao sam o samoj nekoj filozofiji muzike, raznih plesova i definicija i setio sam se one da je tango tužna misao koja se pleše. Obožavam tango. Uf, prelep. Naravno, zanima nas i vaše mišljenje o tangu, ali postoji li neki ples koji donosi radost ili da ga nazovemo radosna misao koja se pleše? Kako da ne? Ko je najradosniji? Ko je najradosniji? Pa znaš šta, evo sad, na primjer, baš smo juče u kolima razgovaramo, kako postoje, ali to je sad u muzici. Muzika nosi određenu emociju. Na primjer, sa Bočelijem, i baš smo to komentarisali i pravili smo poređenje, kako se zove ta numera, ona prva. Džez je onako, pam, tam, tim, tam, ima slatke note, foxtrot je neki, ima tako neke divnu melodiju. I tebe vuče sve vreme da si... Da si nasmijan. Nasmijan, radost. I onda ti izlazi kreativa kao cvet, poljubac, podigneš je u nebo, uhvatiš je u zagre. Jer muzika je zapravo sve vreme, ako je dovoljno slušaš, ona ti sve vreme pričaš neku priču. I to je poenta koreografije posle i toga. A onda smo imali strasnu ovu... Pa sa Doble. Možemo ga porediti i sa tangom i sa tim stvarima, gde je opet strast, gde srce tuče, a opet ima neku patnju, opet ima ne... Znaš, tako da je uvek je radost, izlazak na scenu je uvek radost i uvek je ljubav. Da li ga ti tumačiš? Da li ga ti tumačiš sad? Znaš, raznorazne su tu radosti. Imaš moment kada ti igra sve, kada kreće suza, kada se steže. Ali radost darivanja na sceni, pa znaš ti, evo ja svaki put kada se klanjam publici, šta ovo zapravo znači? Hvala vam što ste mi dozvolili da prihvaćam svoju umetnost. I to je radost. Da ti neko... Da, izvini. Čeka vas radost. Ja znam nešto. Rešili ste da svoju ljubav i na drugi način krunišete, promovišete. Katarina, izvoli. Pa to je nešto što je onako se dugo čekalo i ostalo je i to je naša velika želja, ali nikako nismo mogli da nađemo. Ne mogu, malo je glupo da kažem, nismo mogli da nađemo vremena, ali trebalo je to da se... Da sazri. Da sazri, tako je. Da se desi. Kad sam 2013. godine bila u Americi, kum moje dece, Lari i Hane, kršteni, i njegova supruga je mene krstila. Inače je protojer i stavrofor Ruske pravoslavne crkve. Prvo što mi je pitao, kada će deca da se krsti i kada ćete se vas dvoje venčati u crkvi? Ja sam bila upoznana, pa dobro, hoćemo, ima vremena. Nema vremena. To morate pod hitno da uraditi. Znamo da vas čeka mnogo posle, mnogo obaveze, da ste angažovani i hvala vam na izdvojenom vremenu. Evo, hvala vam što ste danas bili u krugu porodice. I ovo je prosto radost. Baš je radost. Mislim da smo ispričali dosta toga i još mnogo toga može da se kaže. Vi ćete prikazati svojom umetnošću i zaokružili smo, dragi gledalci, još jedan porodični krug. I sa moje strane, hvala najlepše na gostovanju. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Kao što vidite, neke stvari čućete samo u krugu porodice.